Pesak ne nosi dole sve. Samo kad bi videli bi. Koliko ima? Koliko procenju? Za koliko priključaka kanalizacije je? Pa ja mislim ide 60-70. A gde ide? Kad je ide u kolektor? Ja, ovdje u... Mislim nije, ali da je to niko... Malo pa da mi se zapuši. Dobro. Pa to je... Sada najmanje gdje on je komšija. Pao sam već sve puta. Dođi, dođi. Dobro.